Dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo sukanu banicu sa smeso i crni lukac. Ostanite do kraja i pogledajte kako se to raboti. Da vas podsjetim da ne zaboravite da lajkujete, komentarišete i da se subscribe-ujete na kanal. Teča Kuba. Kako da spremite testo, to vi nisam snimao jer to nije interesantno. Brašno, vodica, ulje i so. Znači na pola kilo brašno idu vam 8 kašike ulje, pola kašića so i negde otprilike vam dođe oko 240-250 ml voda. To umesite da bude glatko, ovako kravajče kao što sam ja dobio, premažete sa ulje, ostavite ga da cti plafon 15 minuta, premesite i onda pravite male jufkice, to će u stvari da vi budu kore koje ćete da sučete. Kada odvojite testo za ove loptice, samo ga ovako u dlanovi držite i prsti s palci ubacujte testo unutra u sredinu, ono će se izokrene i će se napraviti glatka loptica, kao što možete i da vidite. Te loptice možete blago da namažete sa ulje, malko zgore s brašnom da nuvate koricu i svaka čeka svoj red. Kad ih iznapravite, krenete da sučete od onu koju ste napravili prvu, tako da sve jednako odstoje. Ako to radite malo sporije, ako nemate dovoljno iskustva, preporučujem da ove jufkice pokrijete sa neku kesu, za svaki slučaj, jer ako stoje baš duže s vazduh i ako ste ih dozgo, bi se reklo, premazali s ulje i brašno, stoje tako dugo, dodiruju se s vazduh, naprave reakciju i naprave koricu. Znači, slobodno ih pokrite kesom. Kad ste završili s pravenjem jufke, znači uzimate prvu, pobrašnjavite ispod nju, preko nju i blago sa sukaljku razvijate u svi pravci, na sve strane, može da je okrenete, jer odozdo možda ne bude glatko testo, da ima neku neravninu, da vam posle ne bi pucalo i da se ne bi lepilo. Sa ohlagiju razvlačite bez pritiskanja, znači koliko hoće da se razvuče, toliko razvučete. Kad više neće se razvlačnjavite na samu koru i polako krenete da namotavate sukaljku na koru i s dlanom onako blago vrtite, ne da pritiskate jer će se opet zalepi i to je cela nauka. Ukoliko nemate veliku radnu površinu, gledajte da koru terate samo po jednu stranu, napred, nazad, da je ne zahvaćate sa sve strane, kako bi bila elipsasta i da budu onako dugačka kad se stavi u ovaj pleh, da to liči na nešto. Sad uvatimo sukaljku, namažemo i nju s brašno, ali pre nego što počnemo da sučemo korku, sad ćemo da uzmemo ulje i da premažemo vam ove korkice. Ja ću to brzo, nemam potrebe da im stavljam i brašno, niću svako da brašnjavim, da mi novate koricu, jer sa vazduh kad se dodirnu, isto je duže malo, obavezno je naprave. Sad polagačka krenemo da motamo koru na sukaljku, evo pogledajte kako, znači da bude onako zategnuto, što bi se reklo, i polagačka s dlanovi, vidite li, op, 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 pa opustite i možete ovako na sve strane, gde staviti, gde namotate, na tu stranu će kora i na stranu preko puta da se povećava. Ja kad je velika kora motam na sve strane, a kad radim brzinski, kad ne snimam kao za vas da vam pokažem detaljno, napravim manje ove kravajčiće, ovamo, što bi se reklo, loptice, i onda samo sučem u jednu stranu, jednom levo, jednom desno i opet se vratim u sredinu
i tako sučemo elipsu da bi kora bila duža, tanja i da bi brže završio posao. Ako vam se kora kojim slučajem negdje nagužva, ako nije pobrašnjavina, tu će da pukne obavezno. Znači tu pobrašnjavite i nema šanse nigde da vam se i cepa, niti da pukne. Ako i pukne, ništa neće da poremeti ni ukus, samo vodite red kad stavljate nadev, da vam tu nadev ne ispadne. I to je cela nauka, drugari moji. Ako želite da vam pita bude deblja, onda nadev stavljate samo dužinski kao u traku jednu i koru pomoću stolnjaka urolate. A kad se malo izveštite, onda nadev možete svuda po koru da razbacate prstima, pa je do pola onako preklopite, nagužvate, to radite iz drugu polovinu i tako da je savijete u pleh, tako bude onako tanja i hrskavija, sve u zavisnosti od onoga kako vi u stvari volite. Prepustite se mašti, dozvolite vašem ukusu da vas vodi i nema greške. Evo, na primjer, krajeve savijete ovako unutra da nadev ne bi ispadao. Presavijete ovako, sad će vidite do pola, nagužvate i pomoću stolnjaka urolujete, također bude pita onako malo deblja, mekša, neće toliko da bude unutra hrskava, ali će da bude za to kao dušica. Kad je stavite u tepsiće, poprskate dozgo sa ulje i sa ono nadev što je ostao, premažete isto kad radite sa sir i jaja, ono što je stalo učini uz prsti, brate, i premažete dozgo i date, znate kakvu slast. Probajte pa će vidite, verujte mi na reč. To jest, nemoj mi verujete na reč. Rednu zagrejte na 200, šibnite unutra banicu i 20-25 minuta go treba da se dobro ispeče. Kad je izbadite, pokrite malo samo skrpu, nemojte sa kesu i pogledaj go, bate. Pogledaj go, 74 jezika govori i 75 zamuckuje. Hvala vam puno što ste gledali moj novi video, nadam se da vam se dopao, pa javite vaše utiske i družimo se i dalje, ljubim vas sve.